Lijep pozdrav svima i vama, dragi prijatelji, na mom YouTube kanalu. Evo moja posljednja propoved u Kraljevu. Do sad nisam rekao javno ovako za YouTube gdje se snima propoved, ali ovo je dakle posljednja propoved moja koju snimam u Kraljevu. Sljedeća će vjerovatno biti u Zaječaru, možda će ovdje biti još jedna, ali nisam baš siguran. Ali evo za kraj našeg zajedničkog druženja, proučavanja, odabrao sam propoved koja nosi naslov Čas i vreme Hristovog povratka. Ako ranije niste slušali previše propovedi o Hristovom dolasku, s mojim dolaskom ovdje verovatno ste čuli za sve godine koje ranije niste slušali, jer to je tema koju ja najviše volim i o kojoj najviše volim da govorim. I evo za kraj podelit ću neke tekstovi iz Svetoga pisma, onako jako lepe tekstove, ne direktno o Hristovom dolasku toliko, ali nešto što je zapisano u 1. Solunjanima 5. poglavlju, pa ćemo krenuti odatle. Dakle, 1. Solunjanima poslanica, 5. poglavlje, od 1. do 10. stiha, kaže ovako, apostol Pavle kaže, a za čase i vremena, braćo, nije vam potrebno pisati. Jer sami znate jamašno da će dan gospodnji doći kao lupež po noći. Čas i vreme Hristovog dolaska, kaže apostol Pavle, nije vam potrebno pisati. Jer sami znate jamačno, ili ajde da prevedemo zasigurno, da će dan gospodnji, dakle dan kada će Hristos doći, doći kao lupež po noći. I 3. stih kaže, i kada kažu mir je, i nema se šta bojati, onda će iznenada na njih napasti pogibao kao bolna trudnu ženu i neće uteći. Dakle, neposredno pred drugi Hristov dolazak, ono što će biti dominantno tema, a to će biti tema o miru. I taman kada budu kazali u svetu mir je i nema se šta bojati, sad smo sve rešili, a Biblija govori o tome kako će oni to pokušati da taj mir sprovedu u svetu. Samo trenutak da uključim mikrofon, što nisam uradio. Da oni sve to sprovedu u svetu, onda će Hristos doći. Šta je to što će dovesti svet u poziciju da će kazati mir je i nema se šta bojati? To je ono što govori knjiga Otkrivenja 13. poglavlja. Kada budu stvorili tu ideju da se svi poklone zveri i da se poklone zmiji, i kada budu nametnuli žig zveri, ime zveri i broj zveri svima, i kada ostane jedna mala, malecna manjina njih koji se tome suprote, oni će reći pa mi ćemo to lako rešiti, njih ćemo ukloniti sa lica zemlje, onda će tada kazati mir je i nema se šta bojati, sada imamo potpunu kontrolu. Jer ono što vidimo da se sada dešava, a to je da se želi uspostaviti potpuna, bezuslovna kontrola nad svim ljudima. Dakle, oni to žele gotovo pa neopozivo, da to uspostave. Evo recimo primjera radi, ovdje u Kraljevu, ne znam da li ste primetili, ali na svakom ćošku ima po 3 kamere. I pitam ja njih, dobro, rekao, što vi ovolike kamere, ili ovo veliki brat 84. šta je rekao ovo? Ne, kaže, to je zbog parkinga, jeste, rekao, stavio si tamo na ćošku kameru zbog parkinga, kakav parking, kamera ne može da pohvata to sve naniže. Jednostavno, Beograd je sav pod kamerama, London je sav pod kamerama, New York je sav pod kamerama, sve je pod kamerama. I kada kažu mir je, sada kontrolišemo svakoga, imamo kontrol nad svim, nema šta više da se bojimo, onda će Hristov dolazak biti za njih veliko iznenađenje. I ono što je za nas izazov, a to je da mi budemo spremni za taj dan. Razumete? Jer mi ako pratimo narativ sveta, mi svakako nećemo biti spremni. Ali ako pratimo ono što Božja reč kaže, bit ćemo spremni. Za čase i vremena, braćo, nije vam potrebno pisati, jer sami znate zasigurno da neće dan gospodnji doći, da će dan gospodnji doći kao lupež po noći, i kada kažu mir je i nema se šta bojati, onda će iznenada doći pogibao na njih kao bolna trudnu ženu. E sada, taj bolna trudnu ženu ili porođeni bolovi, u knjizi proroka Isaije u 13. poglavlju imate taj opis, u 26. poglavlju imate porođene bolove koji dolaze također iznenada, i Matej 24.8 kaže,
Hristos, čućete ratove, glasove o ratovima, gledajte da se ne uplašite, jer to sve treba da bude. Ustaće narod na narod i carstvo na carstvo i to je početak stradanja, je prevedeno. Međutim, reč za stradanje je porođajni bolovi. Početak porođajnih bolova, a to se isto ovde koristi, isto to. I sada kaže, ali vi, braćo, niste u tami da vas dan kao lupež ne zatekne. Vi, braćo, vi koji ste u crkvi Hristovoj, vi koji volite Boga, vi niste u tami, vi niste u neznanju da vas taj dan ne zatekne kao lupež. I onda kaže, jer ste vi sinovi videla i sinovi dana, nismo noći niti tame. Razlika između verujućih i neverujućih je u tome što smo mi deca svetlosti. I kaže Hristos u Evanđelju, sad opet mala digresija, u Evanđelju po Mateju, u trećem poglavlju kaže, jer je videlo došlo na svet i ljudima je omiljala veća tama nego li videlo, zato što su njihova dela bila zla. Jednostavno, ne žele da dođu Hristu zbog loših dela koje imaju. Tako dakle, da ne spavamo kao i ostali, nego da pazimo i da budemo trezni. Znate kako najlakše možete da se uspavate? Uveče. Uzmete da čitate Bibliju. Pa da vidite kako će odmah da vam se prispava. Da. Kaže, zato da ne spavate kao i ostali, jer ostali su potpuno zainteresovani, nego da pazimo i budemo trezni. Jer koji spavaju, u noći spavaju, a koji se opijaju, u noći se opijaju. Ali mi koji smo sinovi dana, da budemo trezni i obučeni oklop vere i ljubavi s kacigom nada spasenja. Tri stvari za Božji narod će biti potrebne. Prvo je oklop vere. Da imamo veru Hristovu. Tamo kaže Otkrivenje 12. poglavlje, kaže ovdje je istrajnost svetih koji drže zapovesti Božje i imaju veru Hristovu. Dakle, taj oklop vere je da imamo veru Hristovu. Da imamo oklop vere i ljubavi. Rod Duha Svetoga je, oni koji su zapečaćeni Duhom Svetim, rod Duha Svetoga je ljubav. I mi imamo ljubav. Ovih 9 godina su pokazali da mi imamo ljubav. Možda imamo razliku u mišljenjima negde, ali ljubav imamo. To se pokazalo. Zato što je to rod Duha Svetoga. I ljubavi, i s kacigom. Vidite, danas ako voziš, čak traže kacigu za bicikl iz onaj trotinet, ono, na baterije što ide. Moraš da nosiš kacigu. Zamisli, voziš se na trotinet i nosiš kacigu, izgledaš to totalno kao idiot. Gde da to da voziš, da nosiš kacigu. Ali tako oni traže. Ali ovdje kaže da imamo kacigu spasenja. Čijeg spasenja? Hristovog. Znači, Hristovo spasenje. Ono što nam je Hristo. A zašto kaciga? Šta kaciga čuva? Glavu. A šta kaciga spasenja Hristovog čuva? Isto glavu. Jer gde nama đavo ubacuje fajlove da Hristos nije Bog, da mi možemo ovako i onako? Pa tu u glavu. I ako mi nemamo kacigu spasenja Hristovog na svoje glavi, mi se nećemo održati u vremenu pred drugi Hristov dolazak. Jer Hristos kaže, sad opet digresija, u 24. poglavlju, ja mislim da je 21. 22. tako stih, gde kaže da će biti prevara toliko velika da će pokušati Satana da prevari ako je moguće i izabrane. Dakle, samo oni koji čvrsto stoje u veri Hristovoj, koji imaju veru Hristovu, koji imaju tu kacigu spasenja Hristovog, dakle, oni će se održati, ovi ostali će biti prevareni. Zato je važno biti budan, zato je važno biti spreman za drugi Hristov dolazak. Jer nas Bog ne postavi za gnev, nego da dobijemo spasenje kroz Gospoda svojega, Isusa Hrista, to je našega spasitelja. Jer nas Bog nije postavio za gnev, nego da dobijemo spasenje kroz Hrista. Dakle, celi svet je Bog stvorio za večni život. Oni koji su prihvatili Hrista, oni nisu stvoreni da prođu gnev Božji. Sinoć je bila tema jako, jako nezgodna, govorio se o milenijumu i šta će se desiti u vreme milenijuma i pitanje koje se uvijek nameće, pa zar će Bog uništiti celi svet? Razumete?
I Bog naravno da ne želi da uništi celi svet. Imamo taj tekst u Starom Zavetu koji kaže da ide Bog da obavi posao svoj. Veoma neobičan posao svoj. Božja namera je da stvara, da spasava, da voli, da grli, da čuva, a ne da nekoga uništi. Međutim, dolazi trenutak kada će Božji gnev morati da se izlije nad ovim svetom i ne može drugačije. Jer nas Bog ne postavi za gnev, nego da dobijamo spasenje kroz Gospoda svojega Jašija Hamašije, koji umre za nas da mi stražili, pazite ovaj tekst, je mnogo jak. Hristos je umro za nas da mi stražili ili spavali. Razumite? Zajedno s njim živimo. Zašto stražili ili spavali? Pet ludih i pet mudrih devojaka. I mudre i lude su zaspale, ali su lude zaspale kao lude, a mudre su zaspale kao mudre. I kad su se probudile, mudre su se probudile kao mudre, a lude su se probudile kao lude. Razumite? Razumite tekst šta kaže? Dakle, bez Svetoga Duha, tu je poenta. Da kaže, kada Hristos dođe, da vas nađe spremne da vi stražili ili spavali, da budete spremni za dan njegovog dolaska. Kakav je naš Bog? Koliko nas voli? Jer nismo postavljeni da budemo straža. A straža ne sme da spava, straža mora da bude budna. Ja sećam dok sam služio vojsku, bio sam gardista, doduše nisam baš nešto mnogo bio na straži, samo jednom sam bio na straži i to je bilo sve. I kad te uhvati ona noćna smena da stojiš na straži 3 sata, onako, i sad ti tamo stojiš, i duša ti spava, i samo se ovako klatiš, i tamo da padneš tamo, ti se opet probudiš, i tako, jedva izdržiš. A onda sam posle imao to unutrašnje obezbeđenje kompleksa kuće cveća, i bilo je noći, kada ceo dan imam dežurstvo, obavezu, i celu noć sam opet dežuran, opet imam dežurstvo, celu noć. Znači, od 12 do ujutru i ceo dan sam na dežurstvu i nemaš vreme da spavaš, znači, ni jedan sat. 24 sata si budan. I sad ja, to vreme, znači, noću sam morao da budem budan i ja stojim na nogama i ja vidim ovako kako padam. I samo što se ne srušim, ja se trgnem i probudim se i šamaram se, ali ne vredi. Kad nisi spavao 24 sata, jako je teško. A Bog zna i zato nam i kaže, tekst kaže, stražite i pazite, kaže, duh je srčan, a telo je slabo. Vidite, mi smo proveli ovdje taj period od 9 godina zajedno. Kad dodamo na 24. 9 godina, to je 33. godina. To je taman tačno ono vreme od 27. do 33. kad se navršava 6000 godina. Što znači da u narednih 9 godina može mnogo svašta krupno da se desi. Čak i u smislu Hristovog drugog dolaska. I ono što Bog očekuje od nas, da mi budemo spremni, da budemo budni, da stražimo i da pazimo. Da bilo da smo pospani u to vreme ili da smo budni, da budemo sa mudrima i da budemo spremni za Hristov ponovni dolazak. Jer evanđelista Matej, kada kaže tamo da je to sve početak stradanja, već sam citirao taj tekst, ali sada ćemo ga pogledati, Matejevo evanđelje, 24. poglavlje. Pročitat ćemo samo nekoliko stihova, prvih 8, ne više, gde kaže: izišavši Hristos, iđaše od hrama, ne crkve, ovdje je prevedeno sa crkva, nije crkva, nego hram, jerusalimski na tamo bio, i pristupiše k njemu učenici njegovi da mu pokažu građevinu hrama. I Hristos reče im: ne vidite li sve ovo? Zaista vam kažem, neće ostati ovdje ni kamen na kamenu koji se neće razmetnuti. A kada seđaše na gori Maslinskoj, pristupiše k njemu učenici nasamo govoreći: kaži nam, kada će to biti, kakav je znak tvoga dolaska i posletka sveta? I odgovarajući Hristos reče im: čuvajte se da vas ko ne prevari, jer će mnogi doći u ime moje govoreći ja sam Hristos i mnoge će prevariti. Čućete ratove i glasove o ratovima i gledajte da se ne uplašite, jer treba da to sve bude, ali nije još tada posledak. Jer će ustati narod na narod i carstvo na carstvo i bit će glad i pomor, zemlje će se tresti po svetu, a to je sve početak porođajnih bolova.
Dakle, to je sve početak stradanja. Kaže, tada će vas predati na muke i pobit će vas i svi će narodi omrznuti na vas imena mojega radi i tada će se mnogi sablazniti drug druga, izdaći i omrznut će drug na druga. Izaći će mnogi lažni proroci i prevarit će mnoge i što će se bezakonje umnožiti, ohladnit će ljubav mnogih, ali koji pretrpi do kraja, blago njemu. I propovedat će se ovo evanđelje o carstvu po svemu svetu za svedočanstvo svim narodima i tada će doći posledak. Ono što će se desiti u danima, neposredno pred drugi Hristov dolazak, ratovi glasove, ratovi notović ide, ali ono što će biti odlika tog vremena, moćna odlika koju niko neće moći da negira, a to je da će ohladniti ljubav mnogih. Da će nestati empatije za stradanje i za patnje ljudi. Meni se čini da je sada čovečanstvo dostiglo poprilično tu tačku. Dakle, to nije tako, kako da kažem, to nije neka daleka budućnost. Mi to sada vidimo koliko je ta empatija, koliko je te empatije nestalo među ljudima. I onda kaže Hristos, izaći će lažni proroci i prevarit će mnogi. Onda ono malo pre što vam kazah, kaže, nego se molite Bogu da ne bude bežan vaša u zimu i u subotu, jer će biti nevolja velika kakva nije bilo od postanka sveta, dosad niti će biti, i da se oni dani ne skrate, niko ne bi opstao, ali izabranih radi, ti dani, pred drugi slavni Hristov dolazak, će se skratiti. Što znači, sad mi to u Bibliji ne čitamo, ali ne postoji nigde da tako nešto rečeno, ali sigurno sam govorio o milenijumu. Milenijum to je 7000. godina. 6000 godina se navršava od 27. do 33. u nekoj godini. Mi ne znamo tačno koja, ne možemo da izračunamo tačno. Dan ne znamo, čas ne znamo, godinu ne znamo. Ali vreme, kao što kaže u Galatima 4. poglavlja, kada se navrši vreme, posla Bog Sina svojega i jedinorodnoga, vreme znamo. Mi živimo u tom vremenu kada Hristos može ponovo da dođe. Što znači da ako će u narednih 9 do 10 godina Hristos doći, kakvim životom onda mi treba da živimo da bismo živi dočekali našeg Hrista? I zato kaže Hristos učenicima, ne sabirajte sebi blago na zemlji. Gde moljac krade i lopovi i rđa i kradu i podkopavaju, nego sabirajte sebi blago na nebu, gde ni moljac, ni rđa, ni lopov ne kradu i ne podkopavaju. Što znači, ljubav će ohladniti i nećemo imati ni na koga da se oslonimo, osim na živoga Boga. I znate kako će izgledati taj dan za verujuće ljude pred drugi Hristov dolazak? Izgledat će tako kao da ste vi jedan jedini verujući na zemlji. I da nema ni jedan takav. Jer ćemo svi biti nekako razbacani jedni tamo, jedni ovamo. Đavo će se potruditi da nas tako rase, jer kad su dva i tri, oni se mole pa se hrabre. Ali to će tako biti da ćemo biti nekako razdvojeni. Izgledat će mi kao da smo sami. Ali Hristos kada je visio na krstu, znate šta je kazao? Oče moj, zašto si me ostavio? Zove, znam zašto su me ostavili, ali zašto si me ti ostavio? Izgledat će da smo ostavljeni od ljudi, izgledat će da smo ostavljeni od Boga, izgledat će da smo prepušteni sami sebi u vreme drugog Hristovog dolaska. I upravo zbog tog vremena koje je toliko teško za verujuće ljude, Hristos kaže, izabranih radi, skratit će se dani oni. I da se ne skrate, niko ne bi opstao. Zato je potrebna čvrsta, istinska kaciga vere u Hrista. Znači, da imamo tu veru, da imamo dakle, potpuno i bezuslovno poverenje u našeg Boga. I onda od 42. do 51. stiha 24. poglavlja kaže, stražite dakle, jer ne znate u koji će čas doći Gospod vaš. Vi to ne znate. Čas, to nema šanse. Ali ovo znajte, kada bi znao domaćin u koje će vreme doći lopov, čuo bi i ne bi dao da pokrade njegovu kuću. Zato i vi budite gotovi, jer u koji čas ne mislite doći će Sin čovječi. Dakle, u koji čas mi ne mislimo Hristos će doći? Ko je dakle taj verni i mudri sluga kojega postavio Gospodar njegov nad svojim domašnjima da im daje hranu na obrok? Mudar i verni sluga koji brine o svojim ukućanima, blago tome sluzi kojega došavši Gospodar njegov nađe ga da izvršuje tako.
Zaista vam kažem, kaže Hristos, postavit će ga nad svim imanjem svojim. Ako li taj rđavi sluga kaže u srcu svome, neće moj gospodar još dugo doći. Pa ja čujem danas od ljudi koji kažu, neće Hristos, ko zna još koliko doći. A neki kažu, nema od toga ništa. I ona na osnovu toga kaže, i počne biti svoje drugare i jesti piti sa propalicama. Doći će gospodar toga sluge u dan kada se najmanje nadaju, čas kada ne misli. I raseći će ga na pola. I daće mu platu kao licemerima, onda će biti plač i škrgut zuba. Neće moj gospodar još zadugo doći. Meni često postavljaju pitanje na kanalu, pa kako ti svaki dan govoriš o Hristovom dolasku? Svakog dana, od nedjelje do petka, imate propoved o Hristovom dolasku. Od 31 do 33 minuta. To je onaj vlog video. Svaki video je o Hristovom dolasku. I sve vrijeme, svaki taj video predstavlja stražu koju mi stražimo i čekamo i pratimo događaje da bismo bili spremni za Hristov dolazak. I mogu vam reći da sam propovedajući svakoga dana tako, Bog me je mnogo toga naučio. Zaista me je mnogo toga naučio i mnoge tajne Biblije mi je otkrio. Direktno tu dok se snima. I otvorio mi je um da razumem biblijske tekstove na jedan poseban dublji način. Tako da u stvari, kako kaže apostol Pavle, spašavajući druge, spašćeš samoga sebe. Jer mnogi neće otvoriti ujutru da čitaju da oni sad istražuju Hristovom dolasku, teško će to biti. Ali nekako to je moja jutarnja straža za ljude. I ja kada snimim taj video 31 minut, za neko ko prvi put dođe, on će slušati o Hristu i o njegovom ponovnom dolasku. I svaki taj video će biti o Hristu i o njegovom ponovnom dolasku. Iskren da budem, na tim YouTube kanalima jedini koji govori o tome i samo o tome sam ja. I ovi govore povremeno, ima poneka tema, bude, ali budu neke druge teme. Ali moj kanal je specijalizovan samo da, za tu temu. Meni je Bog stavio to breme da ga nosim sve vreme dok Hristos, to jest dok ja mogu da pričam. Kad više ne bude mogao, onda verovatno ću tada stati sa time. Ali sam primio ogromne blagoslove od svega toga. I zaista Bogu hvala što me je vodio u svemu tome. I onda u 25. poglavlju spomenuli smo, tada će biti carstvo nebesko, kada Hristos dođe, kao 10 devojaka, koje uzeše žiške svoje i izađoše na susret mladoženji. 5 od njih behu mudre, a 5 lude, to je lude, baš se ljudima ne dopada, i lude uzevši svoje lampe, ne uzeše sa sobom ulja, a mudre uzeše ulje u sudovima sa lampama svojima, i budući da mladoženja zakasni, zadremaše sve i pospaše. I u ponoći stade vika, eto mladoženje gde dolazi, iziđete mu na susret, tada ustaše sve devojke i one ukrasiše, to jest upališe svoje lampe, a lude rekoše mudrima, dajte nam od ulja svojega, jer naše lampe hoće da se ugase. A mudre odgovoriše govoreći, da ne bude nedostalo i nama i vama, bolje idite k trgovcima i kupite sebi. I kad one otidoše da kupe, dođe mladoženja i ove mudre uđoše s njim na svadbu i zatvoriše se vrata, a posle dođoše i one druge devojke, ne kaže sada lude, govoreći, gospodaru, gospodaru, otvori nam. A odgovoreći, reći će im, zaista vam kažem, ne poznajem vas. I onda kaže, stražite, dakle, jer ne znate dana ni časa u koji će doći Sin čovječi. Vidite, svi mi čekamo Hristov dolazak. Jedni imaju to iskustvo sa Bogom, jedni nemaju to iskustvo. I onog dana kada Hristos dođe, šta znači da su oni upalili svoje lampe? Obično je to ovako izgledalo. Mladoženja dolazi u kuću neveste da je vodi svoje kući, i onda bi mlade devojke stajale pored puta s jedne strane i s druge strane, i onda bi držale te lampe, i to je ono kao ulično osvetljenje da on sad dođe onako da ga dočekaju na jedan poseban način. I ove lude, one nisu imale ulje i potrošile su to dok su one spavale, a ove su dolile, pa kaže, dajte i nama malo. One kaže, ne, bolje da se naše lampe ne ugase. I one ulaze sa mladoženjom u kuću gde je svadba, i ove kažu, gospodaru, gospodaru, otvori nam. On kaže, pa idite vi, ja vas ne poznajem, vi niste bile tu, vi niste te devojke koje su trebale da me dočekaju. Zato je straženje veoma kompleksno.
Veoma teško, jer čas i vreme Hristovog povratka ne znamo i ti sada treba da čekaš i on kasni, jer svima nama izgleda da Hristos kasni, da se njegov dolazak jako otegao i od 1844. evo sada je 2024. koliko je to godina prošlo od tada. Ali jedni će biti spremni, jedni neće biti spremni. Od nas zavisi da li ćemo biti spremni ili ne i šta ćemo i uraditi sa time. I zato čitam sada posljednje tekstove iz 21. poglavlja knjige Otkrivenja, meni omiljeno Otkrivenje, to je 22. poglavlja od 10. do 17. stiha kaže i reče mi, ne zapečaćave reči proroštva knjige ove, jer je vreme blizu. Ko čini nepravdu, neka još čini nepravdu. Ko je pogan, neka se još pogani. Ko je pravedan, neka još čini pravdu i ko je svet, neka se još sveti. I vidite, imamo sve dve mogućnosti na kraju, pred drugi Hristov dolazak. Ili da napredujemo u nepravdi, ili da napredujemo u svetosti. I evo ću doći skoro, kaže Hristos, i plata moja sa mnom da dam svakome po delima njegovim. To su posljednji stihovi. Ja sam alfa i omega, to je alef i tav, početak i svršetak. Prvi i posljednji. Blago onima koji tvore zapovesti njegove da im bude vlast na drvo života i da uđu na vrata u grad Jerusalim. A napolju su psi, vračari, bludnici, krvnici, idolopoklonici, svaki koji ljubi i čini laž. Ja, Hristos, poslah anđela svojega da vam ovo posvedoči u crkvama. Ja sam koren i rod Davidov i sjajna zvezda Danica. I onda kaže, i duh i nevesta govori, dođi, i koji čuje neka govori, dođi, i ko hoće, i koja žeda neka dođe, neka uzme vodu života za badava. I to je ono što nas Bog poziva. Kaže, stražite i pazite. I budite spremni. I ne zapečećave reči proroštva knjige ove, jer je vreme blizu. Draga braćo i sestre, vreme Hristovog dolaska je zaista, ali zaista blizu. Budimo budni, budimo mudre devojke, budimo trezni, budimo dobar sluga Božji, svako od nas koji verno obavlja službu koju nam je Bog stavio na leđa. I neka nas Bog sve blagoslovi da hodamo sa Hristom, da hodamo za Hristom, da budemo obučeni u haljine Hristove pravde, da imamo Hristov um, da imamo Hristovo srce, da imamo Hristov duh i da se volimo međusobno. I da taj način pokažemo ovome svetu da smo deca Božja i narod Božji. I Bog neka nas sve blagoslovi. Naše domove, naše porodice, neka nas ispuni Duhom Svetim i zapečati za Hristov ponovni dolazak. Amin. Molit ćemo se. Blagoslovim da si Bože naš silni, sveti i uzvišeni za tvoju ljubav, za tvoju milost. Slava neka ti je što je čas i vreme tvoga povratka na zemlju skoro pa došao. Slava neka ti je što si nas upozorio na to vreme da budemo budni, da ne budemo kao nemarljivi sluga, nego da budemo vredne i verne sluge tvoje. Blagoslovi nas da budemo kao one mudre devojke, da imamo dovoljno ulja u svojim lampama, da onaj dan kada ti budeš došao, da možemo da svetlimo pred tobom, Bože sveti, baš kao što si otkrio u tvojoj reči, u Danilu 12.3, da će se razumni sjati kao svetlost nebeska, vazda i doveka koji mnoge privedoše k pravdi. Blagoslovi nas da tvoje videlo svetli u nama, Hriste, caru naš. Blagoslovi nas da smo obučeni u haljine tvoje pravde, da nosimo kacigu tvoga spasenja, da tvoja pravda bude u našem životu prisutna i da ovaj svet prepozna nas kao sluge tvoje i narod tvoj, oni koji te verno čekaju, oni koji su verni tebi i koji su celim srcem na tvojoj strani. Ti nas vodi i čuvaj u našim životima. Blagoslovi ovu crkvu ovde u Kraljevu, blagoslovi starešinu, njegovu suprugu i svakog člana ove crkve ovde, blagoslovi pastora koji će doći ovde da služi tebi, Bože, blagoslovi prijatelje reči tvoje, blagoslovi sve nas da ma gde bili i ma gde se nalazili, da stojimo na tvojoj strani, da ti budemo verni, da ti budemo spremni za tvoj dolazak,
a tebi neka je sva slava, sile moći, čast na ljubavi, na milosti, na blagoslovima koje ćeš izliti na ovaj okrug, na crkvu u Drakčićima, crkvu u Kraljevu i crkvu u Vrnjačkoj Banji i sve druge crkve koje tebe ljube i narod koji te ljubi. To te molimo i hvala ti na tome u ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova. Amin.